Sunce, planinski vazduh, avantura planine, savršena lokacija i udobnost su samo deo boravka u hotelu Viceroy Kopaonik. U bilo koje doba godine na raspolaganju nam je opuštanje pored bazena, wellness tretmani, fitness centar, večernji servis u sobi, kozmetika po najvišim svetskim standardima, jednom reči udobnost za celu porodicu. Kroz godinu druženja slušali su potrebe gosta kako bi svaki novi dan u hotelu Viceroy bio još bolji i savršeniji. Letnjom sezonom su zadovoljni, proteklo je, kažu, sve po planu. Pripreme za zimsku sezonu su počele i po rečima Sandre Kuča, ova sezona će biti bogatija u svakom smislu. Sandra, dobar dan, hvala puno. Evo nas na Kopaoniku, Viceroy nas primio, ja uvijek kažem, domaćinski i sa širokim onako i osmehom i velikim srcem i rukama. Ja sam pričala i sa Jelenom na samom uključenju u program kada sam ja bila gost Viceroya i sad sam ušla ja i na TV, on kaže dobar dan, gospođo Jelena, ja suprugu kažem, vidi šta piše, on kaže dobro da izađem, ja ne, ali to je nešto što mi je dalo veličinu, da se ja osjećam veliko, moćno. Vidim da je Kopaonik pun, ja kažem, čim nemaš gde da parkiraš auto, znači ima dosta posetioca. Da li ste zadovoljni letnjom sezonom? Mi smo izuzetno zadovoljni, pre svega hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme da dođete kod nas i da uživate ovako lepom danu, obzirom da je Kopaonik nekako tokom leta u toj nekoj posebnoj atmosferi i doživljaju, da kažem. Mi generalno jesmo zadovoljni zaista letnjom sezonom, moram biti iskrena, svi smo nekako zajedno na nivou destinacije podigli leto na neki viši nivo i približili prosto našim gostima i posetiocima Kopaonika da zapravo nije Kopaonik samo zimska sezona, da na Kopaoniku može mnogo toga da se vidi i da se doživi tokom leta, tako da generalno ovog leta su gosti definitivno imali tu mogućnost, možda čak više nego ranijih godina, jer smo se nekako zajedno udružili da im to približimo i jesmo, zadovoljni smo i nadam se da ćemo iz leta u leto zapravo to sve više razrađivati zajedno. Tako je. Ono što je negde na samom početku, mi smo bili na samom otvaranju samog hotela i ja sam nekako oduševljena bila, velika profesionalnost i stvarno, što ja kažem, sve u minut, sve pod konac, sve tačno, što ljudi mnogi vole. Ono što je negde bilo veliki strah, nešto novo, nešto drugačije, moćno. Ja to uvek kažem, hotel koji je moćan i ima tu moć. I malo su bili ljudi u strahu da li doći i da li ne. Međutim, evo sada godinu dana, onako moram da kažem, jednog dobrog i uspešnog rada, pokazuje se da u stvari ste napravili i za domaći i za strane goste, da apsolutno za svakog ima po nešto. Da li ste slušali želje gostiju ili je to bilo, ja bih volela kada dođem u hotel da bude ovako ili bih volela da bude onako, pa nekako kroz tim ste napravili tu neku dobru komunikaciju sa gostima? Znate kako, ja volim da kažem to da mi na nivou brenda zapravo imamo ideologiju u kojem se vodimo. Ta ideologija kaže da smo mi domaćini u svakom trenutku i da mi brinemo o svakom detalju. To možemo da povežemo zapravo sa tim što vi kažete, da zapravo jesmo, potrudili smo se apsolutno da ispunimo sve želje gostima, da se oni osjećaju zapravo kao kod kuće i pogotovo je to bio izazov za nas iz razloga što smo tek stigli tu, novi smo, prvi smo i jedini hotel sa 5 zvezdica na Kopaoniku. Ipak tu postoje neka očekivanja, što od naših domaćih gostiju, što od gostiju koji su godinama na Kopaoniku, što od gostiju koji su iz inostranstva. Tako da mislim da smo uspeli u tome i definitivno radimo na tome i definitivno ćemo nastaviti da radimo na tome i u budućnosti, u smislu da uvek izađemo u susret našim gostima i svim njihovim potrebama. Sandra, vi ste, ja sam komentarisala malo pa sam pričala i sa tvojim kolegama, ali sam pričala i sa svojim prijateljima. Imam osjećaj kao da tačno znate šta treba uraditi za muški deo gosta, a šta treba uraditi za
za ženski. Ženama je važna ta kozmetika i taj osjećaj udobnosti kada uđe u kupatilo, dok muškarcima je najbitnije da imaju udoban, veliki krevet, dosta jastuka, dobar TV i, daljinski blizu i da im je taj bar onako pun da mogu da biraju. Kako ste došli do toga? Zato što ono što ja gledam sa ženske strane, kada sam ušla u kupatilo, ja sam se raspametila sa kozmetikom i rekla sam ovo je vrh, vrhova više, nema dalje. Da, jasno. Pa znate kako, definitivno naš tim čine prosto zaista stručnjaci koji su dugi niz godina u hotelijerstvu. Mi generalno imamo veliku podršku korporacije, ali smo svakako imali i slobodu u tim nekim kreacijama tokom pre-openinga samog. Tako da, da, definitivno je tu bilo uključen i muški i ženski deo da se nađu ti balansi i da svima, tako je, da kogod da dođe prosto u naš hotel, nebitno da li je soba samo u pitanju, mi govorimo tu i o barovima i o restoranima i slično, da nekako sve bude tu na dohvat ruke, da se ne razmišlja mnogo o tim potrebama, već da samo prosto sve funkcioniše, ide svojim tokom prirodno, da je tu sve prosto, kao što kažete, u kupatilu ili za muški deo da ima mnogo kanala i da je tu popunjen bar, tako da bilo je tu, tim je odradio svoje. Ja moram da pohvalim same žene koje brinu o tome da svega ima u kupatilu i o samoj čistoći. Obično kada se radi bilo kakav razgovor, pohvaljuje se menadžment, pohvaljuje se ljudi koji su na recepciji. Zaboravljamo te dame koje su nama jako bitne i moram da kažem da je to jedan fantastičan tim i veliki pozdrav za sve te žene. Mi njih, tačnije gosti, ih ne vide toliko. One su prosto pripadaju tom nekom, da kažem, back of house timu, ali definitivno svi ti detalji koji su u hotelu su zapravo njihova najveća zasluga i one su zadužene za to. Ja to volim da propratim i volim uvek da pohvalim ove te dame kada znam da odgovorno rade. Ne možemo se pohvaliti u svim hotelima i ja stojim iza toga i uvek to i kažem iskreno, zato naši gledaoci znaju da sve što dobiju informaciju, dobiju pravo iskrenu informaciju. Te dame su fantastične i evo veliki pozdrav za njih i puni pozdrav od nas i kao gosta, a naravno i kao novinarski deo. Mi smo nekako navikli da uvek imamo tu letnju sezonu, pa malo dođemo 3-4 dana, pa se vratimo, pa dođemo možda i na jedan dan prošetamo, pa stratimo na ručak. Međutim, kada krećemo negde sa tom zimskom sezonom, onda stvarno volimo tih 7 dana, pa nam je i to malo. Međutim, taj sedmodnevni odmor na Kopaoniku i to uživanje na samoj planini, jer znamo da Kopaonik je ove godine do maja meseca imao snega, ja sam se baš sa Goranom iz skijališta šalila da ćemo i za Uskrs biti na skijama, za malo je bilo. Da li ste počeli polako sa pripremama? Da, mi smo počeli polako sa pripremama. Generalno, prošla zimska sezona je bila naša prva zimska sezona. Zaista je prošla fenomenalno i tu smo, da kažem, to odradili na jednom određenom nivou. Sada želimo da unapredimo prosto neke stvari kako bi našim gostima boravak bio još ugodniji. Tako da radimo, u pripremama smo što se tiče konkretno celokupnog programa koji će trajati od samog ski openinga, kao što obično kreće na planini, jel tako, pa do samog kraja marta. Tako da bit će tu raznih stvari. To najviše naravno uključuje sektor hrane i pića, razne neke muzičke bendove, gastronomske užitke i slično, tako da sve je to trenutno u planu i radi se na tome. Moram ja ovo da te pitam, pa ćemo posle za te dnevne žurke da se malo vratimo. Znamo da deo naših sugrađana vole kako Novu godinu, tako Božić da proslave sa nekim timom u nekom hotelu. I prosto to uživanje, spremanje, ta neka čarolija dan pre samog slavlja i dan posle je mnogo drugačiji nego da su kod kuće. Da li ste spremni i za te goste, a znamo da ih ima dosta?
Da, da, svakako da da. Zaista, kao što sam rekla, mi ćemo se uvek truditi da na upite naših gostiju izađemo maksimalno koliko možemo, tako da što da ne, uvek smo otvoreni za svaku diskusiju i svaki plan da izađemo u susret našim gostima. Što se tiče same zime i tih nekih lepih sunčanih zimskih dana, znamo da kada je sunce na Kopaoniku ništa lepše, vi ste imali jednu lepu dobru žurku. Mene ste oduševili i u stvari to je bila žurka za sve skijaše i za sve posetioce Kopaonika. Filip Pat je onako napravio jedno dobro onako druženje, DJ, i ja mislim da su tu bili fantastični i snimci i fotografije, ne samo gosti hotela Viceroy, već kompletno ove cele planine, i tu ste napravili jedan korak da sada mi već očekujemo da to bude nešto možda jače i bolje. Jeste, tako je. Pa to što kažete, da nije to samo bilo za naše goste, već i za celokupnu planinu. Prosto smo na takvoj poziciji, ski in, ski out smo hotel, tako da u suštini svi se nekako tu kreću oko nas, pa su imali priliku da vide taj sadržaj. Da, sa Filipom je bilo zaista fenomenalno, tu je bio i Andrija saksofonista i Zoran DJ. Zaista su napravili tu jednu sjajnu atmosferu. Što se tiče zadatka za ovu zimsku sezonu, definitivno imamo zadatak da to podignemo opet na neki viši nivo. Vidjet ćemo, svašta je nešto u planu, ali definitivno znamo u kom pravcu treba da idemo, a to je taj neki koncept i dnevne varijante i večernje varijante koje se svakako očekuje na zimskoj destinaciji, da kažem. Dnevna je bila fantastična, za večernju neću komentarisati, ja nekako volim te dnevne, i pokazala se kao dobra varijanta, jer ta dnevna žurka u samom centru planine, da ne morate negde da idete žičarom da se odvezete, pogotovo za ljude koji nisu skijaši, je mnogo značila, i jako lepi komentari su došli sa strane posetioca na račun hotela Viceroy. Jeste, meni je drago da čujem to. Evo već sad i pola godine nakon zimske sezone da čujem to i od vas. Tako da drago mi je zbog toga, i nadam se da ćemo slušati i dalje takve komentare i nakon sledeće zimske sezone koje očekujemo. Imaćemo dosta upita za roditelje sa malom decom. Hoće li biti tu možda sad u toku zimske sezone neki drugačiji uslovi za bebe, ili će bukvalno biti apsolutno sve, ali će biti pomoć kad god je to potrebno? Pomoć je svakako tu uvek, u svakom slučaju kada je to potrebno. Imamo Kids Club u kom je moguće svakako ostaviti decu sa animatorima da borave u samom tom prostoru dok, ne znam, roditelji imaju svoje slobodno vreme i slično. Što se tiče same zimske sezone, znate kako, mi očekujemo veliki broj gostiju. Opet gosti očekuju neku svoju privatnost tokom svog boravka, tako da bit će tu i dalje nekih regulativa, ali svakako smo tu da izađemo maksimalno u susret sa čuvanjem beba, babysittingom i slično, tako da tu smo, naravno. Igraonica je fantastična, što znači da će mališani imati u večernjim satima i tekako dobru zabavu. Verujem da će biti dosta nekih predstavica za decu, ili će već same dame osmisliti neki program koji će učiniti da njihovo veče bude interesantno. Mi se zaista brinemo takođe o deci, vrlo, jer veliki je broj dece koji su takođe naši gosti, što tokom leta, što tokom zimske sezone. Tako da, bit će tu raznog sadržaja, kao što je bilo i prošle prosto zimske sezone, tako se pripremamo za mališane i tokom ove zimske koja dolazi. Sandra, i za kraj moram da te pitam, s obzirom da nekako ljudi vole unapred da rezervišu svoje mesto i svoje zimovanje, da li sada sa nekom početnom rezervacijom od septembra meseca će imati možda neki popusti, neke povoljnosti, jer nekako nekih 5 meseci unapred rezervisati i uplatiti svoje zimovanje ima i te neke čari, neke olakšice. Naravno, kada neko već planira toliko unapred, svakako da je zaočekivati i da dobije prosto neku povoljniju ponudu. Ja mogu da naglasim samo da je najbitnije za tu vrstu rezervacija možda ići direktno
direktnom rezervacijom putem hotela, jel tako, preko našeg sektora rezervacije, kako bi prosto gosti mogli da osiguraju sebi najbolju moguću cenu. Tako da to bih savjetovala svima, a svakako da to će biti u skladu sa nekim popustima, jel tako, i kako vreme bude prolazilo, naravno, kako se bude povećavala okupiranost hotela, samim tim će i cene rasti. Tako da ukoliko neko već sad planira zimovanje slobodno, direktnim putem, tako je, i definitivno će dobiti najpovoljnije ponudu u slučaju rezervacije direktne. Ja, pošto sam bila i među nekim prvim gostima i na samom otvaranju, ja sam ušla u taj neki VIP, kako se zove, deo informacija, tako da ja uvek dobijam te kvalitetne informacije, što kažem, aha, stiglo je, čekajte da vidimo šta sad ima, i kada su popusti, i kada su neke povoljnosti, i kada su noviteti, tako da, eto, svako ko bude došao i postane gost hotela Viceroy, može dole na recepciji sa devojkom sve to da popuni, da odradi i da te informacije dobija redovno. Apsolutno, tako je, tako je. Hvala ti puno, Sandra. Ja ću malo prošetati, malo ćemo se, što kažu, podružiti na planini. Ja se nadam da ćemo već biti tu i na otvaranju zimske sezone i da ćemo u toku zime ti i ja svašta ispričati, gledaocima i novitete prikazati, i nadam se da jedan dan uživam u toj dnevnoj žurci na Koponiku s onim dobrim snegom, sunčanim danom, što verujem da će se desiti. Naravno, i obavezno, organizovat ćemo sve i vidimo se svakako tokom zimske sezone ponovo. Hvala ti puno. Nema na čemu, hvala tebi.